Nakon nesrećnog slučaja koji se dogodio na bulevaru Medijana kada su stradale dve osobe, gradonačelnica Niša Dragana Sotirovski je na konferenciji za novinare najavila još jedan sastanak sa predstavnicima policijske uprave na kome će se dogovoriti šta je to što je potrebno preduzeti kako bi sigurnost građana u saobraćaju bila povećana. Navela je i da grad i policijska uprava u Nišu imaju odličnu saradnju. Dakle, da stručni ljudi iz policijske uprave u Nišu kažu šta je to od opreme. Bez obzira na to što deo opreme obezbeđuje Ministarstvo unutrašnjih poslova, mi takođe imamo Savez za bezbednost, imamo svoj fond kao grad, odnosno lokalna samouprava, i pitamo sada policijsku upravu u Nišu šta je to što je neophodno od opreme da se njima kupi i obezbedi da bi naši građani bili bezbedniji. Takođe sam između ostalo kao gradonačelnik tražila da policija kaže koje su to crne tačke u gradu Nišu, koje su to ulice gde je neophodno da se postave možda posebni saobraćajni znakovi, ležeći policajci, dodatni semafori i sve ono što je potrebno da bi građani bili bezbedniji. Zašto ne i ograde? Bilo je takođe predloga da se pojedini bulevari postave, dakle između traka, da se postave ograde visoke 2 metra gde naši sugrađani neće moći da pretrčavaju i preskaču. Pre nekoliko meseci smo najavili i oko Sokolovo koje je grad Niš trebalo da dobije sredinom ove godine. Mnogi su negodovali zbog toga i govorili da je to dodatni namet za građanstvo. Ja smatram da je to uvođenje reda u saobraćaju, zaključila je Sotirovski.